Nema to dok se ne zapijaju dvojica. A dobro, da, mislim... Ja meni je najbolje oduži Tito mi ti se kunima, to mi je najbolje. To je... Kaže, druže Tito mi ti se... Šta, pa ja odmah drugu. Ja čekaj, odmah drugu lagu. Ne, ne, ali tercu moraš držati. Pa drugu, ja, baca donju. Ne gornju, nego donju. A čekaj, ti ideš donju ja tercu. Ja donju lagu. Ajde, ali nemoj. Ajde, može. Druže ti... Čekaj, imam prvo, ajde. Glasve. Čekaj. Ajde, može. Da čujem. Ajmo zajedno. Ajde, probat ćemo. Druže Tito mi ti se kunemo, mi ti se kunemo. Dobro, nisi loš. Ma ne, malo zarđio, znaš, nisam to pjevao. Da sa tvoga puta ne skrene. Evo, tu si malo, si mi pobjegao u D. Zarđio malo, nisam pjevao to jedno 45 godina. E, dobro.